Poštovanje, dragi moji, dobrodošli u novi video. U današnjem videu pričamo bull ili bear. To je glavno pitanje trenutno. Svi žele odgovor, a danas ću vam objasniti zašto je nemoguće dati taj odgovor, odnosno zašto je trenutno odgovor na to pitanje puko nagađanje. A probat ću da prođem kroz oba scenarija, čisto da imate što, da kažem, kompletniju sliku, a vi naravno u komentarima pišete šta mislite, da li je bull, da li je bear, i naravno ostavite like. Za početak, ajde da vidimo šta se dešava ovog trenutka dok snimam. Dakle, trenutno, kao što sam rekao i sinoć u live-u, bit će velika borba oko 200-day moving average linije, koja je, evo, ova tanka linija ovde. Generalno, to je linija koja je često u prošlosti označavala da li smo u bull ili bear marketu. Kada smo iznad ove linije, to bi obično označavalo da smo u bullu, kada smo ispod, obično je bio bear, tako da evo možete ispratiti ceo ovaj skok, smo bili iznad linije, pali smo samo ono kad smo bili oko 30, pa smo opet probili na gore. Tako da, a sada se trenutno vidite, nalazimo tačno na toj liniji, tako da je situacija vrlo, vrlo neizvesna. Hajde malo da krenemo prvo od nekih loših vesti, pa ću se ja vratiti naravno i na pozitivno. Evergrande je veliki problem. Možda Tether ima neke hartije od vrednosti ove kompanije, možda nema, nebitno je, mislim bitno je za Tether, ali ajde da kažemo da je nebitno, da stavimo to po strani. Zašto? Zato što svakako ovo će uticati na globalnu ekonomiju, te na neki način i na Bitcoin. Kina je ogromna, tržište kinesko je ogromno, vi znate koliko puta samo na pomisao da će Kina banovati Bitcoin 17. put, tržište kriptovaluta padne. A sada zamislite nešto što je stvarno i realno, gde ljudi u Kini jedini izlaz im je, ovo je sad već praktično implementirano u njihovu kulturu, da ako ulaziš u brak ti moraš da doneseš neku nekretninu i tako dalje, tako da svako na nekom ličnom nivou ima pritisak da mora da ima nekretninu. To je jedna stvar. Druga stvar je što im je bukvalno to ono glavna investicija i cene nekretnine su išle u nebo, bez obzira što je pola tih stvari prazno, bez obzira što imate ghost towns, bukvalno kucajte na YouTube ghost town China da vidite koliko ima novih naselja, da ono tipa 10% ljudi je popunilo stanove. I sve to je deo Evergrande, a uglavnom najveći deo, i pad ove kompanije je veliki problem za Kinu, pre svega politički. Zašto? Zato što Kina se trudi da izgleda moćno, njima je kako su prezentovani najbitnije, tako da veliki, veliki problem za Kinu i kineska država će verovatno intervenisati. Svakako ovo će se odraziti i na globalnu ekonomiju. Idemo dalje, ovo je kao pozitivna vest, ali treba pričati o ovome, mislim ovo je, da kažemo, starija vest, nije ni bitno to, ali ako gledamo da je otprilike na 31.000 i nešto, uglavnom Tesla kupila većinu svojih bitcoina, da li će Tesla uraditi nešto i sada kada smo možda na ivici bear marketa, možda prodati to? Da li će oni koji su bili heroji bull marketa i dizali cenu BTC-a sada biti veliki problem? Da li će tržište moći da prihvati toliku količinu BTC-a koju bi možda oni prodali? Tako da, apsolutno sve je moguće. Treba gledati i realno stanje sa altovima. Dakle, ajde da vidimo top nekih glavnih altova koliko su pali u odnosu na all time high. Ako gledamo ETH, 21%, to jeste normalno. Kada vi imate dip, obično u kriptu, tokom bull marketa, taj dip treba da bude maksimalno oko 30%. Da bi se reklo da je to neki pullback, kada nije početak nečeg lošijeg, tako da taj dip nije strašan, sličan je dip i na BTC-u, tako da to za sada nije strašno. Ali ako gledamo neke druge kriptovalute, evo recimo Binance, 23%, nije strašno. Solana, 40%, ajde to možemo da uzmemo zato što je tada sve išlo na all time high, tako da 40%. Nije malo, ali opet za altcoin je relativno podnošljivo za sada.
A ako pogledamo dalje, Cardano 60%, ulazimo već u ozbiljnije brojke. Ako gledamo, naravno, Ripple 80%, ali opet tu su i neki drugi problemi. Ako gledamo Polku 53%, ako gledamo Teru 27%, mada ona imala all time high pre samo 9 dana. Ako gledamo recimo Shibu 62%, ako gledamo recimo Chainlink 65%. Dakle, dosta altova, i to velikih, je između 50-60, neki čak i na 70% u odnosu na all time high. To je po meni jako, jako ozbiljna korekcija. E sada, imali smo sličnu korekciju u onom padu koji se desio ranije, kada smo padali sa 60 na 30. Dosta altova isto tako pala 60-70%, pa smo se izvukli. Međutim, sada cela atmosfera je nešto drugačija. Realnost inflacije udara Ameriku, udara američku administraciju. Oni pred midterm izbore ne žele da se previše jednostavno nose sa tim, u smislu ne žele da im to uništava šanse za, jel te, glasove, pa će tamo dosta biti manipulacija na sve strane. Pitanje je koliko će uopšte razgovarati o tome, kakve će poteze potencijalno povući. Ako nastave da štampaju dolar, to će vjerojatno biti kratkoročno pozitivna stvar, ali to štampanje, to vam je kao narkoman, kao alkoholičar. Prvo ti lepo na početku i onda te ubije kriza, jel te, posle. Tako da, vrlo, vrlo slično tako se dešava inflacija. Kada krene štampanje, svi imamo puno para, i onda kad dođemo do realnosti poskupljenja, ne izgleda baš tako. Tako da je to veliki problem, i iz razloga što inflacija malo drugačije deluje kada razmišljate dugoročno. Zašto? Zato što kratkoročno traje recimo to štampanje novca i taj boljitak koji samo izgleda tako, a onda to povećanje cena ostaje trajno, što je veliki, veliki problem. Tako da Amerikanci gledaju šta će da rade, berze ne reaguju dobro na sve to, tako da vidjet ćemo. Dakle, vrlo je velika neizvesnost. Ako gledamo čuveni Fear and Greed indeks, evo, naći ćemo ga, trenutno je u extreme fear. Ovaj indeks je po meni prilično beskoristan. Zašto? Zašto vam govori o tome šta se dešava trenutno, što možete sami da vidite, i ne treba vam ovaj indeks. Dakle, teško je na osnovu njega doneti neku odluku šta da radite, jer nemate način da iskoristite ovo za budućnost. Osim ako ne razmišljate malo dugoročnije i kažete, dobro, sad je na primjer extreme fear i od ovo još na dole, i ljudi su totalno preplašeni i sve prodaju, i vi kažete, pa ja ću sada da kupujem. Što je vrlo često dobra taktika, a kada su svi u gridu, ja ću sad malo da prodam. Tako da, u tom slučaju može da bude koristan, ali nam suštinski govori o situaciji koja je trenutna, koja je i više nego očigledna kada pogledate samo chart. Tako da, situacija je takva ako gledamo negativno. Ako gledamo pozitivno, ne mora da bude toliko negativna. Možemo da vidimo, ako se desi ovakva situacija, da je ovo jedan low, da je ovo drugi low, a da ovo ovde, pošto ovo nije closed, dakle ovo ovde možda bude treći low. Pa onda u tom slučaju imate tri puta higher low, što recimo, malo je nemoguće ovo konektovati ovde, ali možemo da povežemo barem ova dva, da napravimo možda neki trend na gore. Ne mora da znači, ali za sada ovo bi bilo, recimo, ako gledamo samo taj low, odnosno nižu vrednost, ovo bi moglo da bude bullish, ali sve zavisi od toga da li možemo da zadržimo ovaj nivo. Ako ne, mi u suštini možemo da napravimo jedan head and shoulders pattern, dakle, ovo da nam bude jedno rame, ovo ako ode na dole drugo rame, i ovo da ne crtam dalje jer počinje da liči na nešto drugo, da bude glava, tako da to može da bude vrlo negativan pattern koji bi išao potencijalno na dole. Tako da, otprilike, što se čarta tiče, to je to. Volume trenutno ima onako, malo se poboljšala situacija, ali vidite da su to crvene sveće uglavnom, što znači prodaju. Tako da, eto, to vam je to. Dakle, može se gledati pozitivno sa jednog aspekta, može se gledati negativno sa drugog aspekta, zavisi od vas na čemu ste, odnosno koliko ste bili spremni za jedan ovakav događaj. Mnogi očekuju da im se kaže da će biti bull ili da će biti bear. Nemoguće, jer ako se, da kažemo, proglasi bear, to svi onda u tom trenutku bi prodali.
što znači da bi se još više spustio, što znači da u tom trenutku kad je proglašen bear nije bio pravi bear. Dakle, kad se proglasi, da kažemo, bear, cena će biti daleko, daleko niže nego sada. A ako bi se sada reklo, pa da, i dalje je bull market, onda bi sve krenuli da kupuju. To da će vam neko reći, e, danas je bull, danas je bear, nemojte da očekujete. Dakle, kasno ćete saznati da li je bull, da li je bear, zato se u svakom trenutku spremajte za jednu i za drugu opciju. Tako da, eto, to vam je to što se tiče ovog videa, ostavite like, pišite komentar, pa se vidimo u sledećem klipu.